Nije mu neobično što je uvek sam na sceni i nije mu teško da nasmeje publiku. Osmeh na licima Piroćanaca Neša Bridžis izmamio je pričom o životu. Mini autobiografija, malo iskarikirana na neki način zbog neke vezivne tkiva u kojoj se ljudi prepoznaju. Pričamo o ljudima za koje niko u životu niko nije čuo, ali publika stekne utisak da ih poznaje. Odrastanje s babom i dedom, vraćamo se u neku 1980. godine gde objašnjavam kako je to bilo ranije, a kako je to nažalost danas. Priča o svom životu, a u predstavi i neizostavne doskočice inspirisane i nekim aktuelnim događajima i u Pirotu. Tokom predstave je kao bogatstvo istakao i specifičnosti lokalnog govora koje, kaže, doprinose i humoru. Ono što se podrazumeva na njegovim predstavama i što je već u prvim minutima nastupa u Pirotu ostvario i sa publikom u prepunoj sali Doma kulture je interakcija. Pa kod mene na nastupu, ko sedi u prvom redu, on ga najviše nadrlja. Tako da ko sedi, interakcija je u mom slučaju uvek dozvoljena, čak i nekad iscimam publiku, da se tako izrazim, da pričamo, da pevamo, da nekad izađemo na ulicu, podigramo kolo. Kažu ljudi da je komedija zapravo najteži žanr, meni nije, jer Balkan kao Balkan je pogodno tle koje nikada duhom neće iščesti, tako da ne iščezava. Ne voli navodi stand-up na televiziji jer to smatra cenzurisanom predstavom sa plaćenom publikom. Zato je okrenut pozorištu. Za pirotsku publiku se, kaže, posebno pripremao, a dokaz da je opravdao očekivanja je gromoglasan aplauz na kraju njegovog prvog gostovanja u Pirotu.